Ćao, sada ovo danas smo godišnji raspored. Postoji neko uzbuđenje možda? Pa kažem ti, mi smo toliko radili posljednje vreme da onako izgubili smo već pojam i o vremenu i o tom, i o datumu i o svemu i izgubili smo ono čar te novogodišnje noći, ali jednostavno ima opet neku posebnu dražu ova noć i ovaj, nadam se da ćemo uspjeti, ja sam sigurno sam hoćemo da ćemo ulepšati ljudima i ovaj doček. Kaća nam je malo pre otkrila da je mnogo drago što večeras se toga. Eto, i meni je drago što ovaj, pevam sa Kaćom. Mi smo i privatno smo jako dobri i dobar sam i sa njim i suprugom, tako da ovaj, baš onako lepo odabir. Jesi možda ono izabrao sa kojom pesmom ćeš početi i koja će biti u ponoć? Pa počinjem svoj nastup svaki sa, ako neko pita, a kažem ti u ponoć, ono mi idemo repertoarski pa koja zapadne, ali uglavnom bude tu ili Đurđevdan ili tako nešto onako ovaj, eksplozivno da mogu i da se načestitaju i da dočekaju tu ponoć onako neko doliku. Evo danas imao isto nastup, koliko je to naporno? Videli smo da je bilo prepuno. Jeste, stvarno, jedan od najvećih nastupa koje sam imao, ja danas bio u Novom Sadu, ta dnevna žurka, ko bi rekao mi dva popodne, a ovaj, splav krcat ono, ljudi do parkinga. Baš mi je drago da je to bilo baš danas. Nekako to mi je napuno energijom pozitivnom i za ovaj večerašnji nastup. Tako da ovaj, jedva čekam da zapevam i ovde, ovaj, kažem ti, siguran sam da ćemo ulepšati ljudima i večerašnju žurku kao što smo imali današnju. Moram da te pitam da ste pribojavao veliki broj izvođača stvarno ove godine u Beogradu, ako ne i najveći broj izvođača. Jeste pribojavao možda toga? Pa iskreno nisam, mislim da ono, svako od nas ima ljude koji ga vole, ima svoju publiku i ima dovoljno ljudi u Beogradu. Ako nema u Beogradu ljudi, onda nema nigde. Za sve nas da napunimo sve lokale, tako da siguran sam da će svuda biti prelepa atmosfera i da će se sve moje kolege potrojiti da ova noć prođe nesmetno. Pa će Jelena danas biti ovdje? Neće, ona je ostala kod kuće, odmara, onako, na bolu, trudničkom. Moram da te pitam kada eto sumiraš ovu godinu koja je za nas. Evo postaćeš i otac u ovoj sad koja vam dolazi. Koliko je ona za tebe zapravo bila onako, da kažeš, pa jedna od najboljih godina? Jeste sigurno, sve što se desilo u 2022. je bilo lepo, i na privatnom i na poslovnom planu. Mislim da ako sledeća bude upravo kao što je bila 2022. ja se neću buniti. Mislim, normalno uvijek želimo da budemo bolji, da napredujemo, ali kažem ti, i da bude 2023. upola kao 2022. meni je to sasvim super. Ja postoji nešto što ćeš promeniti možda u 2023. Mislim da ono što dobro ne treba menjati, tako da ostaje čovjek što se tiče mene. Moram za kraj da te pitam, koliko ti je možda današnji ovaj dan i današnji nastup teži možda u odnosu na ostale? Evo, podelio si danas i te Instagram storije, 3 godine od kako je tvoj otac te napustio, koliko ti je zapravo teži danas? Jeste, ovo je dan, mislim, ja nema dana da ja na njega ne pomislim, stvarno svakog dana, svake večeri, ali ovaj neki dan kada onako cela moja porodica i svi zajedno celokupno se setimo njega i ovaj i ne mogu, mislim, jeste mi teško da nastupam, ali nekako život je dalje, pomirili smo se sa tim i znam da bi on prvi voleo da ovo sve prođe ovaj, najbolje mogućem redu besprekorno, da ja odradim svoj posao baš onako kako treba i ono, znam da nas ono dozgo čuva, gleda i da nam želi sreću novu godinu. Znamo i koliko te podržavao, jer možda baš nekako, evo, svaki taj nastup za novu godinu posvećen i njemu. Pa jest, sigurno da jeste, ovaj, bude bar nekoliko pesama da ono, da ja sam u sebe, ako otpevam, što se kaže, to i za sebe i za njega, da ovaj, posvetim njemu, da zna da mislim na njega u tom trenutku baš. Hvala ti puno i evo želimo ti sreću novu godinu i božićne praznike. Hvala vama takođe, ja vama i vaše gledalce želim sve najlepše u novoj 2023. Eto, da ostane u dobroj kvalitetnoj saradnji. Hvala puno.